Pa šta je starije, kokoška ili jaje? Kada je Bog stvarao čoveka, Adama, šta mislite, zašto nema pomena o Adamu kao bebi, detetu koje raste? Nego odmah imate stvaranje odraslog čoveka. Zato što Adam nikad nije bio beba. Nikad nije bio mlad, pa posle postao odrasta, razumete? Je li Eva bila prvo beba, pa devojčica, pa tinejdžerka? Ne. Odmah imate krajnji cilj aktualizacije. To nije samo slučaj sa prvim čovekom, nego sa svim ljudima od uvek. Ni ti nikada nisi bila mala. Pa imam slike. A pa slike da, lepo si rekla. Slike. I ja imam sliku Mickey Mouse-a, na primjer. Svestan si da ovo mali broj ljudi može da prihvati ozbiljno? U vašim predavanjima ste izneli ideje da je materija privid, da je fokus svesti jedina stvarnost, odnosno da svest stvara stvarnost. Jel to znači da onda izvan našeg ne postoji nikakav nezavisni objektivni svet? Za nas je san nematerijalna dimenzija. Ali kada smo u snu, ona je za nas materijalna dimenzija postojanja. Mi smo svet koji vidimo kao nezavistan od nas. Vi zaista verujete da pojedinac može da promeni ceo svet? Mi nismo povezani nekim energetskim fluidom. Mi smo jedno. Posmatrači subjekat, bio on i neživa materija, su jedno. Najbitnije za naš život je ne šta nam se dešava, nego kako se odnosimo prema situacijama u koje smo stavljeni, odnosno prema onome šta nam se dešava. Kuda mi idemo nakon smrti? Nigde mi ne odlazimo. Mi smo sve vreme tamo. A gde je to tamo? Goran tvrdi da ne postoji materija u onom obliku u kom naša čula konstatuju materiju kao sliku na osnovu odbijanja fotona od molekulske i atomske strukture. Ja se sa tim potpuno slažem. Goran, Einstein, Max Planck i Tesla na potpuno istoj poziciji, a ja bih rekao da se od svih ovih stavova iznetih najviše slažem sa Goranom, koji tvrdi da postoji samo svest. Tako je, jer svest stvara vreme, a vreme stvara prostor i masu. Vreme, prostor i masa, sve zajedno, to je materija. Čitav svet je odraz našeg bića. A cilj svakog duhovnog putovanja je da postanemo ono što stvarno jesmo. Svako duhovno traganje je zapravo odiseja, putovanje. Ali ne putovanje kroz prostor, nego putovanje od neznanja do spoznaje. Do trenutka kada prvi put u pravom svetlu vidimo ono što smo tako često gledali, ali nismo prepoznali.